Jeste ljudi, evo nas ponovo u Boris 04. Danas ćemo malo da igramo Minecraft. Šta ćemo ovdje danas lepo raditi? Mi ćemo danas idemo u rudnik. Bitch. Da, danas ćemo idemo u rudnik. Samo treba će mi nemam cijel metalni oklop, šteta. Vi sigurno pitate dakle meni sam metalni oklop. Pa to je zato što sam išao u rudnik. Nisam išao u taj rudnik, nek sam išao jedan tamo. Mislim, to nije rudnik, to je više pećina. U tom čestu sam ostavio sve stvari, zato što brzo sam išao. Znači sam morao da idem da uvedim. Sada, šta sam teo da uradim? Sam da ostavim ove nepotrebne stvari. Čak, ovo će mi trebati. Trebit će mi ovo. Mogu da vidim još. Aha. Sad mogu da vidim. Skelet. Dođi ko čikavelje. Da ti da čikavelja bonu. Dođi brate. Da ti čikavelja bonu. Zombi. Ovo me plaši. Da, ovo me veoma plaši. Nemoj kod mog drveta. A što baš tu glupi kriperi? Vidite li? Kako su i kriperi glupi. Šabari. Sad idem da kopam. Evo ga ugalj. Ja mislim da mi uglja ne treba. Ali... Viška glava ne boli. Tamo sam išao. Opa, metal. Dobre. I još me... O majku ti. Još metal. Još metal. To. I još metal. Čak. Još metal. Koja sreća. Metal. Još metal. To. Još. Prvi put idem ovako. Ovih čokoladeri, kriperčići.
Hajde, krepero. Thank you. A što si mi skupao ovaj metal? Molim. Šta je? Šta je? Ovo je neka Molim, Anja. avarija. Ja. Još. Dva kripera, dva kripera, dva kripera, dva kripera. Bitch. Bitch. I još metal. A jedan metal. Puf. Sada... Skeletor. Hvala, čika skeletone. Dođi čika skeletone, dođi ćaleto, dođi tati. Pazi, ovdje je čika skeletone, ja mu kažem dođi ćaleto. Sad neću to. O, brate. Ništa. Ćuti, ćuti. Ovo je mrak. Ne, ne pada mrak. Da, pada. Dobro je, izašao sam na vrijeme. Sve ću da ovu moju uši, ovaj moj. Čekaj, ću da gubim. Da ja mislim da sada... Što žuješ? Čekaj, ćuti. Sada... Ja mislim, što ja nikad nisam pravio ove strele. Ja mislim da se one prave, da mi treba perje. Ti mi se kao perje. Evo, to vidim. Da li je tako? Nije. Prvo se kamen. Ne, možda ovako. Ne znam kako se pravi ovo. Ja mislim da mi treba metal. Ovo ćemo sad s metalom. Mama, ajde pametno. Kaži mi Ljubomir. Ću da ispečem moj metal. Živite ljudi zbog moje mame i moje sestre. Imam neka posla pa moraju to brzo odraditi. Mislim, moja sestra ne mora, a moja mama mora. I sada, razmišljala sam i mislim da bih trebalo nešto da uradim, a to je da ništa. Ne znam šta bi moglo... Oh, fuck you. Ne znam šta bi mogu da uradim. Prvi put da u ovom preživljavanju vidim zombije. A
Znači, verujte mi, prvi put. I evo ga Creeper. Ja sam ga... Enderman je me. Čekaj, Enderman. Jo. Creeper. Koliko čudovišta. Jo, ljudi, tako sam se uplašila od ovog Endermana. Sam mi je ušao odjednom baš tipav. Ljudi, znači, repala sam se. Ja mislim da sam vidio kako se teleportala negdje tamo. Da vidim. Pauk. To je čika pauk. Čika pauk. Uiii. I da, Outlasta više neće biti, pošto nekako, ne znam, nisam za te takve igrice, ali ipak razmišljao sam i naravno Outlasta više neće biti, sad sam rekao, ali zato možda ćemo da igramo, pošto gledao sam Muđu, vidio sam ono Freddy, vidio sam ono Fredija, ono igricu neku novu koja u imenu ima Freddy, i ja bih hteo, ako Muđi ne smeta, mislim ja ću svakako to da snimam, ali ja bih hteo da Muđi to ne smeta, da ja isto igram tu igricu, pošto meni se mnogo svidalo, i hteo bih da igram, kažem kako, dobro, nećemo sad pravimo neko, hteo bih da ostavim taj jogurt, da ja igram tu igricu i da je snimam, neću da ga kopiram, ali stvarno, i hteo bih, pošto sviđa mi se mnogo igrica. I to je to, znači, piletina mi je dala gladi. Piletina mi je novi dražice. A nije lepo počela, nije. Ajde, 15 sekundi. Dobro, ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo sljedećoj. Ćao!